Pozdrav braćale, ovo je moj prvi klip i sada ću vam u ovom prvom klipu, ovo će, znači na mom kanalu će biti uglavnom kancerski klipovi i sada ću vam, znači, pokazati jednog kancera koji je prankovao svoju nastavnicu. Znači on je tu nastavnicu prankovao i to je bilo u novinama i to je sad bila prava nastavnica i ne možete vjerujete da je on znači tako nešto ono baš uradio da izađe u novine i znači dečko, znači on je malo retardiran, ne može se ništa drugačije reći jer on na svakih pola minuta okrene se ka kameri i znači dečko se okrene ka kameri i namješta svoju jebenu frizuru koja ni na što ne liči i sada da vam kažem, znači sedite u svoje stolice, uzmite šta želite jer najvažnije uživajte u klipu. I napisao sam nešto kako se nastavnica ovo ono. I znači ljudi, danas radimo Linux prank, za sve mi tvoje nedostaje, pesma je od Đanija. Evo ljudi, idemo na prvi stih. Znači, nastavnice, imam nešto da vam kažem. Znači vidite, ona je napisala toliko da smo sarađivali u školi i ovo ono i tako to. Reci. Sanjao sam da si kraj mene i da mi opet pripadaš sva. Ljudi, to je prvi stih i idemo, znači da čekamo odgovor. Stefane, da li se šališ? Kada si me to sanjao? Znači, ljudi... idemo na drugi stih. Ljudi, izvinjam se, ali ja više ne mogu slušati ovu muziku i mi se totalno ne sviđa. Nemam ništa ono protiv nje, ali ono, znači, jeste vidjeli kako to izgleda, znači, ovo vam je lažni lyrics prank, znači to bi, i ako ste odgledali njegov klip do kraja, znači to bi, najveći debil bi to vidio da je to lažni lyrics prank. I znači ispalo da je Fenac izašao u novinama zbog lažnog lyrics pranka. Mislim, stvarno nije fora, a i glupo je to izvedeno, svi bi kad provalili, znači, ja koji sam najveći debil sam provalio da je to lažni lyrics prank. I ljudi, to je to što sam imao da vam kažem u ovom klipu. I da, svako ko veruje da je ovo lažni lyrics prank i najveći debil, ja ću... Znači ja koji sam najveći debil, ja je povjerovao. Ja verujem da je ovo lažni lyrics prank i eto, to je bilo to. Znači, za ovog klipa ako vam se je klip svidjao, dajte like, ko da like, znači, stižem u kući crveni Ferrari, znači, najnoviji, može boja koju hoćete, znači, znači stižem Ferrari, ko šeruje ovaj klip, njemu stiže kući, kucija Kikinih slina, tako da možete da sve jedno vam je Kikine sline ili crveni Ferrari, ko šta voli. I eto, to je bilo to za ovaj klip, vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav ljudi!